ajmo odmah da razjasnimo. Da. Da se niko ne vređa. Moramo početi naočare, ne vređa. Kapetan u penziji, a ja stvarno jesam u rezervi. Bravo. Mislim od onomada. Bravo, to je, eto šlagvorta odmah za priču. Ja sam kapetan bojnog broda. To su monarički činovi, ja pripadam onoj generaciji koja je u Splitu završila Vojnu akademiju, a kad me pitaju, pa dobro, koji je to čin, ja uvek kažem, to je malo manje od generala, malo više od pukovnika. Zato što su monarica je specifična, a rekli ste kapetan u rezervi, Boško, drago mi je, vidite, vi ste u godinama kada bi trebala rezerva da vrši obuku u ovih 13 godina koje ste spomenuli i vi bi trebali da znate svoj ratni raspored. Ne samo vi, nego ga niko ne zna, što je takođe jedna od mana ovog sistema koji je, nažalost, eto, meni se čini ad hoc doneo odluku. Jasno. A mogu ja sad jedno potpitanje koje je vrlo... Možete još. Dinuli ste ga gde nije. Prvo mi interese, kada u Splitu? Koje godine? Ja sam počeo 80. završio 84. Znači pre onih kobnih 90. godina kada se svašta nešto dešavao. Bio sam pomoćnik komandanta na Minolovcu 152 u Kardeljevo, u Pločama, to ove starije generacije znaju. A onda nakon toga u Novom Sadu bio sam komandant na Minolovcu 334, pa na rečnom tenkonoscu 405, pa na komandnom brodu Kozara, a onda prešao u ovu vašu profesiju, bio vojni novinar 20 godina Narodne armije, fronta i tako dalje, tako dalje, tako dalje. I otuda sada svima da objasnimo zašto dolazi do zabune pukovnik, general, kapetan u penziji, to je taj sukob činova u mornarici. Jeste, mornarica ima tradiciju, mi smo kopirali, da budem iskren, Engleze, znači i po uniformi, i po pravilu službe, ako vam kažem da je najstarije pravilo službe vojsci, pravilo službe mornarice, i ono se najteže menjalo. Tako da tradicija je osnova. Od toga, da vam je primjera radi vaša boja, Teget, po admiralu Tegetofu, eto što se retko zna, onda recimo one crne mašne koje mi nosimo, to je flor za sve poginule, pa ona na onim maramama imate tri one bele linije na mornarskim maramama, to su tri Nelsonove bitke i tako je dalje. Sve ima neku vezu. Sve ima neku vezu. Kad pričamo o tome, još ću samo malo da ti oduzme reći, možda mi je ovo jako bitno. Kad pričamo o tome da sve ima veze sa nečim, često nam se čini u svakodnevnom savremenom životu, barem jednoj polovini, da ovo nema veze ni sa čim. Znate zašto? Evo sad kaže, pre 13 godina uvedena ova profesionalna vojska iz ideje da u stvari nekako, evo, ja pre svega, a vidim i vi u nekim segmentima, nekako romantizirano ili romantično prihvatamo tu vojsku iz onog tamo vremena. Sada je vojska potpuno nešto drugo izgleda. Mnogo se promenilo. Sada okolnost i situacija kada neko razmišlja da li poslati dete u vojsku, ima primese i nekih drugih razmišljenja, mnogo satkanijih od mnogo drugih bojazni koje ovde ovoj priči daju jedan drugi ugao gledanja. Tačno. Znači, iz te romantike neke koje smo mi imali u vreme JNA, kada ste moju generaciju, a boga mi i vašu, mogli da smestite u primjera radi spavaonicu gde je bilo 50 ljudi, imate jednu bubnjaru, imate dva put nedeljno tuširanje po 3 minuta, je sada nezamislivo za generaciju. Primjera radi također moga sina koji ima 21 godinu, koji je IT-evac i tako dalje. Znači, i odatle je u suštini, zato sam rekao ad hoc, trebalo i poći. Nemojte praviti anketu koja se odnosi na vas i na mene, pa čak i na vas, jer su sad i žene dovedene do toga da li će ići u vojsku ili ne. Ne, nemojte raditi po našoj generaciji, jer ćete sigurno dobiti pozitivan odgovor. I ako mene pitate kao bivšeg oficira da li bih želeo redovno, da. Ali ako pitate, pitajte generaciju od 18 do 30, pitajte njih. Na osnovu, tako je. A šta joj kažu? Da se pitaju šta kažu? Šta su njima primili? Oni bi, ja bih ovako to rekao, oni hvale vojsku, uniforma im je okej, ali ne bi baš rado da idu. I zato je profesionalna vojska ta zbog koje smo se uostalom i odlučili. Međutim, mi nismo iscrpli sve mogućnosti. Zašto ja često kritikujem?
Pa kao i vi, vi ste dugo bili maneken, dugo ste bili u modi, da li možete vidjeti adekvatno da kritikujete dati trenutak mode? Pa svakako da, ukoliko ste bili 30 godina, ja sam bio 40 godina u vojsci. Znači, napravite prvo jednu dobru analizu, prvo strateških dokumenata, strategije odbrane, pa strategiju nacionalne bezbednosti. Evo vam, 2019. godine u strategiji nacionalne bezbednosti mi nemamo neprijatelje. Nemamo mogućnosti da će nas neko napasti, agresiju i tako dalje. Znači, pravimo taj. Znači, prvo taj dokument mora da se revidira, analizira, a onda na osnovu njega strategiju odbrane. Od koga se to mi branimo, kakve je izazovi, rizici i pretnje, toga za sada nema, sve je u nekoj magli i ovo što ste vi u uvodu rekli, dovodi vas do zaključka ili vas tera na zaključak da se iza toga, znači da je to jedno bacanje, da ne kažem prašine u oči, gde vi ne možete vidjeti neke druge stvari, nego upravo razmišljate da li će vaše dete ići u vojsku, neće ići, da li će ići na prigovor savesti, kakvi će uslovi biti, ko će, da li će dame, da li će i dame, jer oprostite, imate rodnu ravnopravnost, imate situaciju da u vojnoj gimnaziji imate malte ne više od 30% devojaka. U vojnoj gimnaziji imate također na vojnoj akademiji. Više od 30%? Jeste, mi smo tu... Samo da ne zaboravimo jednu stvar koja mislim da je akutna. Prekidajte me. U ovoj situaciji, a to su te 90. Kada pričamo o romantičnom viđenju vojske, mi moramo, uglavnom razmišljamo pre tih 90. Nažalost, 4 godine sam izveštavao kao novinar sa ratišta. I, ali kada razmišljamo zašto neko sada radi, to okej što i misli tu sazri, tu postane to i tako dalje, ali onda su se desile te neke godine kada niko nije želao da njegovo dete bude, a da ne bude obučeno, sa druge strane desile su se neke situacije za koje nemamo odgovore kada je vojska bila u pitanju. I to sve sad stavlja neke primedbe, je li... S punim pravom. Da vam kažem, s punim pravom, pazite, govorili ste o romantici 90-ih i tako dalje. Da, pre 90-ih, 80-ih. A i 90-ih smo stvarno... Da, zato je ponos za svaku majku i oca da dete ide u vojsku. Jeste, međutim, izdešavalo se to što se izdešavalo i potpuna percepcija vezana za vojsku se promenila. Reći ću vam još jedan detalj. Primjera radi, svi se sećate pogibije vojnika, odnosno ubistva u Topčideru. Pazite, ja sam tada došao na mesto načelnika uprave za odnose s javnošću, posle tog događaja, mi smo tada, verovali ili ne, imali svega 24,7% poverenja u vojsku. Zbog jednog jedinog razumete me. Zato što trebalo, u vojsci ni jedno jedino nerazjašnjeno ne smije da se desi. Ako se gleda u vojsku kao... Tako je, a pazite, a trebalo nam 15 godina upornog rada da se vratimo na prvo mesto po poverenju i popularnosti i tako dalje. Prema tome, i to se i sad dešava. Da, kakav je sad taj procenat? Pa sad je, nažalost, ispod toga, sada je vojska opet spala na treće mjesto. Iz kog razloga? Pa imali ste, znate, kada vi raubujete vojsku, pa 3, 4, 5 puta u toku godine je vodite odnosno idete na administrativnu liniju, dižete borbenu gotovost, raubujete te ljude, a ništa se ne dešava i onda doživljavate da u suštini ljudi prvo sa Kosova gube poverenje, jer Bože moj, očekuju da se nešto desi, a po pravilu se ništa ne dešava, jer smo svesni da bi ulazak svakog vojnika srpske vojske na Kosovo bio ovaj, tako je, pa naravno imate dve NATO baze, jednu imate na Kosovu, drugu imate u Bosni, u NATO ste okruženju, NATO snage imaju prava da se pozovu na član 5 ili član 4 i automatski ste svi ponovo ste sami protiv njih. Ali s druge strane imate drugi apsurd, kompletna srpska vojska radi, živi po NATO standardu. Znači, od 2007. godine i ima 10:1 odnos vežbi sa NATO-om, ako ne i više, u odnosu sa Rusijom. Ali imate onaj medijsku kontru gde vam
mediji 10:1 više izveštavaju o ruski, o vežbama sa Rusijom i da tu budem isto krajnje otvoren. Znate, moj otac i majka su Crnogorci, pa nekako genetski vučete meni taj... Meni poreklom, otac ali i Srbije. Ali vučete tu ljubav prema Rusiji, ali molim vas, ja ne vučem ljubav prema Kominterni i prema toj vrsti Rusije. Ja sam mislim kažete vuče ljubav prema moru. Ajmo realno. Realno me interesuje ova situacija. I baš zbog i roditelja i onoga kako da zauzmemo pravi stav, da se ne zanosimo romantikom iz prošlih vremena ili nekim idejama savremenih vremena, nekim pamfletima, a da nešto... Ako kažemo, oko nas NATO, vojska tu i tamo, svi ljudi obučeni ovako, profesionalaca malo, nisu dobri uslovi i tako dalje. Ovaj vojni rok, mislim, to je opšte mesto. Tako svi razmišljamo, u svakodnevu dok pijemo kafu. Ova 4 meseca vojnog roka, čemu treba da posluže? Pa evo, nasmejaću se, mogu da posluže samo za osnovnu pešadijsku obuku, da se taj sutrašnji momak ne ubije s tom puškom ili da nauči da rukuje. Znači, osnova, ne možete sa sofisticiranu radarsku tehnologiju, dronove, samoubice i tako dalje, snajpere i sve ostalo, ne možete za 4 meseca obučiti mladog čovjeka. Pogotovo morate voditi računa koga obučavate, da li on završio osnovnu školu, da li je završio srednju školu i tako dalje. Ili IT-evac. Ili IT-evac, tako je. Pazite, u drugim zemljama, znači, imate raznih varijanti. Imate ovu obaveznu Grčka, Turska, imate skandinavske zemlje koje imaju liberalno služenje, ali pri tome im to čini prestiž. Pa ću vam reći da u Norveškoj je prestiž služiti vojsku, ali imaju toliko benefita da nije ni čudo. Znači, od plaćanja poreza, zapošljavanja u javnim institucijama i tako dalje. I služi se od 6 meseci do 18 meseci, u zavisnosti koji... Šta je cilj? Tako, imate Švajcarsku. Pazite, koja je poslednji put 1601. ako se ne varam upalila metak, ima i 120.000. Zato što i oni, kao i mi u Titovo vreme, kao da će sutra, a kao da će 1000 godina, pa onda to nije... Imaju benefite, imaju totalnu odbranu, znači tu doktrinu koju bi mi hteli da primenjujemo, ali se to finansira. Pazite, imate služenje vojnog roka u Litvani gde je 3000 evra mesečno plaćen svaki vojnik koji služi vojsku. Znači, to su neki moderni... Jel imate neku vezu za Litvani? Da se vi pitate šta bi od tih modela bilo za nas? Da se vi taj koji odlučuje, šta bi bilo? Ovako, sad ću vam reći. Ja bih svakako prvo uradio ono što nije završeno. Znate, morate iscrpiti sve mogućnosti i onda reći, gospodo, ovo ne valja. To je moja primetba. Gospodo, 13 godina ste imali vremena da uočite da ovaj sako ne valja. Pa šta ste uradili s tim sakom? Jeste ga skinuli, jeste ga zamenili, jeste li napravili, jeste ga prekrojili? Što nije prošekala ta... Evo sad ću vam objasniti. Znači, vi uvodite profesionalnu vojsku, znači 2011. počinje profesionalizacija, ali se ona ne radi baš kako treba u smislu da se postepeno, nego je malo ad hoc, opet politički malo, da budem i tu iskren, jer se predlagalo se da se postepeno profesionalizuje, a da vojni rok, redovni vojni rok teče, pa s vremenom, jer je to proces. To je prva stvar. Druga stvar, šta se nije uradilo? Nije se uradila aktivna rezerva. Trebalo je da bude 2000 ljudi da budu aktivno. Pa bi vi, kao rezervni kapetan i kao voditelj... Odslužio, ostavio. Posle bombardovanja ostavio uniform. Ne, slušajte me. Vi bi kao novinar i kao rezervni kapetan bili angažovani i mesečno bili plaćeni od strane vojske da bi mesečan dodatak na vašu platu, ne smeju vam dati otkaz, vaša firma, odnosno vaša televizija bi imala benefit u porezu, jer ste vi angažovani kod nas u vojsci, i šta bi radili? Vi bi svakog
jednom godišnje ili dva puta išli na obuku, recimo za Combat Team, izveštavanje iz naše mirovne misije, recimo u Libanu sad. I onda vi sa vašim kamermanom idete tamo, bivate 6 mjeseci posebno plaćeni. Platu dobijate ovde. Znači, gospodo, zar je moguće da smo imali toliko novca? Znači, dali smo 3 milijarde za novo naoružanje, a nismo imali da platimo 2000 i da uradimo aktivnu rezervu. Idemo dalje. A onda pasivna rezerva, govorimo o profesionalizaciji, pasivna rezerva je to što vas kao rezervnog kapetana nisam obučavao i što vi ne znate raspored. Ajmo da bacimo fokus. Ajde, što god hoćete. Razgovor će biti onda samo... Hoću da prebacim... Kad dva muškarca krene da priča... Ja pijem kafu, slušam i pitan se za... Da krenemo kako je bilo kad smo složili... Da, ajde ti... Pa će imam porođaj. Ajde ti sa ženske strane, imali smo mi taj konflikt. Da, pa ja ne, ja generalno sam iznala tu moju šatrofeminističku teoriju da bi trebalo valjda nešto i mi da se bi, uz duboko poštovanje svega i svačega, jer na kraju krajeva to je dete koje sam ja rodila, to je moj muž, moj brat i prosto bih volila da se tu čuje malo i neka druga strana. Ili vaša čerka, oprostite. Ili čerka. Čerka, i da vam kažem jedan detalj, vrlo interesantan, na Vojnoj akademiji najbolji strelci su žene. Mene generalno više zanima, razumem sve ove detalje, zanima me kontekst. Zanima me kontekst onaj koji smo počeli startu, čemu se ovo, čemu sad ova priča, čemu sad ovaj nagli zaokret i je li uopšte moguće, ili, da li mi sad gubimo uopšte vreme pričajući o ovom, da li mi sad učestvujemo u nekom... Ja isto, da vam kažem, ja isto mislim da je ovo malo razvodnjavanje. Zašto? Zato što ste čuli, ne znamo da li će biti 90 dana, 100 dana, 110 dana... To su neki detalji. Tako je. E sad, gledajte, činjenica jeste da u svetu imate istočnu... Eto, ajmo malo svet da sagledamo. Na Bliskom istoku imate krizu, imate, odnosno rat, imate u Ukrajini rat i to dovodi, pogotovo u Ukrajini, dovodi do sljedećeg zaključka, a to je, vi ste vidjeli da se u ukrajinsko-ruskom ratu, odnosno agresiji Rusije na Ukrajinu, vodi rat vrlo sličan vijetnamskom, odnosno to su pola ovih žena, ne zna šta znači. Tako je. Evo šta znači. Znači da je jako puno mina, da je jako puno tranšeja, rovova, prvi svjetski rat, rovovska borba. Front se ne pomera onako kakva je doktrina i strategija bila i na istoku i na zapadu. A bila je vrlo, ona holivudska je bila ta čelična pesnica, elektronika, rakete, avijacija, brzi prodor, brzo uzimanje, napadi sa distance. Rusija također je tako i ušla u Ukrajinu sa ogromnim trupama, misleći da će srušiti vlast i tako dalje. Ne, to se nije desilo. Velika količina municije, rovovska borba i velika količina potrošnje ljudi. Ljudi! Imate i sa jedne i sa druge strane više od milion ljudi angažovano, znači, na frontu. Front se pomera po stotinu metara svega, a dugačak je više od 1000 km minirano. Zato govorim da je i sad je tu utrošak municije ogroman i, nažalost, utrošak ljudskih života. To shvata Evropa da se više ne može voditi rat. Nedostaje ljudi. Džabe vam je ovo što ja govorim. 3 milijarde koje ste uložili u naoružanje, koje smo, opet se je vraćam kao oficir, Bogu hvala da imamo, ali imate s čim, ali nemate s kim. Ali sad ja opet kao žena i majka da pitam muškarce i vojnika, šta shvata Evropa i šta shvata svet ako ulaze u sve više i više ratova i samo pričamo o koncepcijama, da li su mine, da li su puške, a na kraju balade se opet ubijemo i opet ginu ljudi i opet, šta uopšte shvata svet? I ako mi sad kažete da svet ide tamo gde ja se pribojavam da ide, ja ću lepo se spakujem iz ovog studija. Ne razumem šta se dešava, zašto stalno isto u krugu, iste taktike, da radimo na detaljima, a suštinski se samo ubijamo do beskraja. Jeste, zato što je
jednostavno takva je svetska politika, takva je geopolitika. Pa imate svi... jednog normalnog čoveka. Pa vidite, ono što je Andrić svojevremeno rekao, kaže, kad bi znali ko vam vodi svet, strah bih vas uhvatio, koliko pameti ima u tom vođenju. Prema tome, od dubokih država, zlatne milijarde, Brandenburške grupe, da ne govorimo o svemu tome, pogledajte šta je dolar uradio zahvaljujući ratu. Bio je na bankrotu, vojna industrija svuda u svetu već radi ne treću, nego četiri smene, uvodi i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno kapital i novac vam stoje... Vrti svet. Vrti svet. Nažalost, mi plaćamo svi. E sada, vi imate bliskoistočnu krizu koja je vezana s jedne strane za Rusiju, s druge strane, za Ameriku, izbore u Americi, vi gledate da Trump, tako je, da Trump proziva Bajdena što se tiče stradanja američkih vojnika na tvrđavi 22 na granici Jordana i Sirije. Znači, gde će Bajden sigurno odgovoriti, da li će taj odgovor uvesti u lokalni rat, što ja mislim da vrlo hoće, znači, ali regionalni, izvinjavam se, jer tu je ostao Iran s jedne strane, znači Iran je ostao s jedne strane, koji pa finansira Hute, Hezbollah i Hamas, iako su jedni šiti, a drugi suniti, što vam opet govori da ni verski više nije. Tako je, vidite u Rusiji, također vidite da su Čečeni, odnosno da su muslimani, zajedno sa Rusima u borbi protiv Ukrajinaca, i tako dalje, i tako dalje. Da, tako dalje, ali tako bliže. Tako bliže, ono što mene interesuje drugo. Pustite vi na oružanje, i pustite i te milijarde koje se ulažu, ali kada je potrošnja ljudi u pitanju, sa tom idejom i sa tom primjesom, ja bih da se vratim na onu temu. Šta treba pre svega da se uradi? I da li uopšte, pošto smo gledali ispitivanje mladih, oni su i tradicionalni, i veruju, i žele, i vole, ali ne bi da ratuju. Tako je. Tako da ta ideja da sada pravimo nešto da bi razmišljali o nekim, nikome ne uliva neko poverenje, pogotovo roditeljima. Šta s tim? Kako u stvari? I da li je u stvari jedini izlaz ipak ta profesionalna vojska? Ovako ću vam reći. Ako profesionalnu vojsku... Izgubio sam dobar glas. Tako je. Rekao sam, niste iscrpeli sve mogućnosti. Prvo, morate se pitati zbog čega 12.000 ljudi je u posljednjih 5 godina, oprostite, gospodo iz vlasti, pitajte, zašto su otišli? A ja ću vam reći zašto. Prvo, uslovi rada su u vojsci postali skoro neizdrživi. Kada vam se smanji, ukoliko u ovom studiju nas troje radimo, a dvoje ode, znači ja ću prihvatiti posao i vas i vas, moje opterećenje će biti veće. To vam se dešava u vojsci. Drugo, vojska za razliku od MUP-a, opet se pitamo, zbog čega se to ne dešava u MUP-u da tako masovno odlaze? Zato što su bolje plaćeni, adekvatnije plaćeni i imaju mnogo više benefita nego što ima vojska, što nije bio slučaj do sada. I vojska, nažalost, imate drugu varijantu, da vojska stalno negativne poruke šalje po dubini sistema. Imate do duše istini za volju da se u ovih 10, odnosno 12 godina 8 ministara promenilo, gde vam Ministarstvo odbrane služi kao jedna odskočna daška za političare. Pogledajte Vulina, pogledajte druge ministre, Đorđevića i tako dalje, koji su bili Stefanovića, Vučevića sad, i oni nemaju vremena da sagledaju, razumete, život i rad u vojsci, način funkcionisanja, i jednostavno u prevodu je ne razumeju. Ne razumeju je, i zato dobijate da vojska nema redovan, da nema plaćen godišnji odmor, regres, da nema prekovremeni rad plaćen onako kako treba, da su dnevnice, možete misliti, dnevnica 2012. kad je predsjednik, odnosno 13. kad je predsjednik, odnosno Aleksandar Vučić bio ministar odbrane, bila 2160 dinara, a sada je 1000 dinara. 12 godina nakon toga, da vam ne kažem da je bilo 150. Nema plaćen regres, nema godišnji odmor, nema benefite plaćene, koje bi to uradite, dignete standard vojsci. Šta se dešava?
kada ja, kao vaš komšija, radim, a vi vidite, razumete da sam ovaj, tako je nekad bilo, da sam iz Fiće prešao u Citroen. To je bilo iz onog vremena, curevalo oficire. Tako je, da vam kažem. Moj pokojni otac je bio operski pevač, a majka književnica. Bio sam jedinac. Moja plata sa 24 godine je bila duplo veća nego mog oca koji radi u Narodnom pozorištu 35 godina. To vi, gospode, vratite i nećete imati problem da imate ovo dobrovoljno služenje vojnog roka, jer na početku ih je bilo 5000 godišnje. Niste ih uvukli u sistem, jer su deca videla kako vojska živi i radi. To poboljšajte, dajte taj novac i onda ćete imati... Vratite ugled profesiji. Vratite ugled profesiji, nećete imati problem sa kadrom i iscrpite sve mogućnosti. Znači, dobrovoljno služenje vojnog roka... Dobrovoljno, jel? Tako, dobrovoljno služenje vojnog roka, tako je. Možete vi i ovo da uvedete, ali uvedite za obuku ovog naroda. Razumete me da ovaj narod zna, jer vojska ima tri misije. Znači, ima odbranu teritorije, ima učešće u mirovnim misijama i pomaže narodu, znači, u slučaju zemljotresa, poplava i tako dalje. Ali vam narod ne zna da drži pušku, ne zna šta da radi u slučaju poplave, u slučaju zemljotresa i tako dalje i tako dalje. I onda zove vojsku, koja je duplo manje od Ministarstva unutrašnjih poslova, koje ima i ceo sektor za varedne situacije. To bih i ja išla na to. Razumete me? Ova priča izvrlo prihvatljiva. Jeste, a vi ste uradili tako na bum. Dobro, zato sad raspravljam. Zato pričamo o tom. Bez jedne široke rasprave, bez promene normativno-pravne dokumentacije, pa onda kažete, prvo, slušajte bre ljudi, narode, nama preti opasnost. Tap, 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 tap. Strategija komunizma. Da, ne, htio sam kažem strategija komunikacije, jer to sam ja radio u vojsci. Znači, strategija nacionalne bezbednosti je takva. Znači, izazovi, rizici, pretnje su ti. Menjamo strategiju odbrane. Doneli smo, idemo na raspravu. Uslovi su takvi. Koliko to košta? Pazite, sad vi imate, recimo, negdje oko 130 miliona godišnje bi bilo to. Vidite, to su rekli sada... Da, bi bilo u budžetu, da sad i uvedu, ali imamo budžet. Ne, nije čak ni predviđen budžet za to, ali pazite sad, apsurda. Vi ste... Ona kao majka kaže, nije predviđen u budžetu, znači neće biti. Ali pazite, vi imate da je sad to rečeno, što ste rekli, između 100 i 130 miliona, a... Ministar Đorđević je pre par godina rekao da bi to koštalo 600 miliona. Znači, ljudi, ajde dogovorite se. Evo, ja sam pročitao, mogu ja da razjasnim, pošto sam čitao jutros, da ja kao razjasnim. Kažu 130 miliona godišnje, da bi se to obdržalo godišnje, toliko je ta neka suma, ali da bi se pokrenulo sve, suma da se dovedu u red i one prostori i tako dalje, sredno, je 600 miliona. Ali je to i proces dug. Jasno. Znate, pazite, vama ode 12.000 ljudi u 5 godina i vi tih 12.000 ljudi ne uvedete u evidenciju, u ratni raspored, ne date im ratni raspored i ne vršite obuku sa njima. I sa, govorim i sa ovim ljudima koji su na dobrovoljno služenje u onog roka i tako dalje i tako dalje. A kamo li šta drugo? Znači, gospodo, dajte se u pamet, dajte, radite proceduru onako kako treba, nemojte nas dovoditi u situaciju kao i za sve drugo, da jednostavno sumnjamo u vaše dobre namere. Razumete? A mi više nego sumnjamo. Više nego sumnjamo, ne samo, jednostavno, javno mnjenje ne funkcioniše tako na demagogiji, parolama, znate, mi ćemo. I onda imate apsurde. Ali funkcioniše na strahu. Tako je, ali funkcioniše na strahu, to je tačno, i na bojazni da ćete vi sutra morati vašeg sina ili vašu ćerku, svejedno, hoćemo se zamenimo, vašeg sina ili ćerku. Tako je, dati nekome u ruke ko... Jer pazite, vi imate i mlačka. Ajmo onda da nekako podvučemo crtu što će biti razumljivo za naše gledalce. Možda su rasuli svoje interesovanja i neke svoje strasti prema ovom razgovoru.
pre svega izgleda da je prioritet profesionalna vojska, ako se ti uslovi pogoršaju. Ona ostaje i treba samo dobro platiti da bi ponovo... To je to, profesionalna dobrovoljna, to je isto. Imate dobrovoljno s jedne strane, dobrovoljno služenje, i to je apsurd. Pazite, dobrovoljno služenje vojnog roka 6 meseci, a ovi koji moraju pod zakonom 4 meseca, kako ćete to da objasniti? Znači... Više ništa. A sa druge strane, ovo podmoranje 4 meseca, ako je u svrhu civilne zaštite, i ako je u svrhu nekih nepredviđenih situacija gde apsolutno se ne planira da se neko dovede u situaciju da manipuliše sistemima koje ne može za 4 meseca da završi, onda to kažete... Onda to da, ali ja kažem da, ali morate uvesti i u osnovne, znači morate od osnovne škole krenuti ka gimnaziji, vratiti spoznaju, znači u obrazovanju, vratiti spoznaju doktrine koju hoćete da uvedete, a to je totalna odbrana, to znači kompletan narod, država, svi moraju imati znanje o tome. A znanje ne možete preko noći steći. Razumete? A drugo, znate šta, ko će vama obučavati ljude na sofisticiranim... Znate, mi nemamo mehaničare, ko će to održavati? Mi nemamo ljude za ovu tehniku koja će održavati, to je prvo, koja će sprovoditi obuku i koja će s njom rukovati. To je problem. Ali ako bi sad birali između dvije krajnosti, batali posao, nema šanse, preskupo je prekupo, ili kreni sve ponovo od nule, pa koliko košta, košta i koliko traje da traje, šta biste od ta dva izabrali? Pa ja bih nastavio sa, pre svega bih nastavio sa profesionalizacijom, podigao standard, uveo i krenuo da uvodim aktivnu rezervu i naravno radio na obuci pasivne rezerve intenzivno, prvo popisao, video ko nam je tu, šta imamo, pa krenuli redom, gospodo, a ne preko reda ad hoc, mi ćemo, znate, država, narod, partija, to ne ide više, jednostavno, to mladi više ne doživljavaju tako, o njima je reč, a ne o nama. Sviđa mi se, ovo mi se sviđa. Ima veze sa našom, ima veze sa notom i tezom koju provlačimo zapravo cijele nedelje, da više slušamo njih, da se obrati pažnja šta je to što oni hoćeš, koji su njihove sredljenje, koji su njihovi ciljevi, koje su njihove želje. Pa morate, imate ljudska prava u ostalom, znate, ne možete, imate prigovor savesti, šta ćete sa njima? Pazite još jedan podatak i time završavam. Vi na godišnjem nivou vam stasava negde otprilike oko 35.000 mladih i negde oko 40.000 devojaka. Gde? I oni kažu, mi svi hoćemo da služimo u vojsku. I gde ćete ih? Šta ćete kažete? Vi ne možete. A vi možete. Ne, ne. Ona može, ja ne mogu. Ja sam već završio. Ja hoću, ona. Znači, ima puno toga da se radi. Jako puno. To, ovaj sistem, do 1. maja ćete vi meni, a ja vam, to ne drži vodu, to se tako ne radi. Drugo, generalštab pokreće, možete misliti inicijativu. Pa ja sam s tim ljudima, generalštab nije bre federalni savez i nevladina organizacija. Razumete, to su ozbiljne stvari. Oni moraju ozbiljno da naprave analizu izazova, rizika i pretnji, da izađu u javnost o čemu se radi. Danas je, nažalost, sve proglašava vojnom tajnom. Što, recimo, ranije nije bilo. Ja više od tih tajnje ne mogu da živim. Jeste, ni ja, verujte mi. Verujem, razumela sam sve. I ništa mi bolje nije. Ono što nije tajna, imali smo dobru nameru. Jeste, svakako. Koliko smo iskoristili dobro ovo vreme, ostaje da nam kažu gledalci. Ako imaju neka pitanja, možemo mi da ponovimo. Mi da ih lažemo, ne možemo. Hoću sa zadovoljstvom, kad ste vas dvoje u pitanju, hoću, zaista ste opasan duet Black & Decker. Jeste, dobri ste, zaista. Hvala puno, što bi se reklo, bila predstava U ime oca i sina u Narodnom pozorištu. Znam. Rastko princa otišao i dosta u manastir i postao Sveti Sava. I kada je pričao sa svojim ocem, Stefanom Nemanjom, tada su govorili, vojska čuva državu od drugih, ali zakoni je čuvaju iznutra. Ne bi li sve funkcionisalo perfektno? Tako je, i crkva to reguliš, imate sve te ratnike, znači nije ništa to nama strano. Ne bi li sve funkcionisalo perfektno, i jedno i drugo usaglasio, ali sve na vreme i sve potanko. Malo sistemski. Bravo, sistemski onako kako treba. Imate određenu proceduru, gospodo, kad god u vojsci sve možete, ali proceduru ne smete da preskočite. Osnovno pitanje kad dobijete izjašnjenje, kad ste nešto pogrešili, kao u ovom slučaju, osnovno prvo pitanje, šta ste uradili,
kapetane bojnog broda, da do toga ne dođe. To je moje pitanje ovoj vlasti. Šta ste uradili u 13 godina da do ovoga ne dođe? Kraj. Hvala puno. Čuvam te. Može? Čuvam te. To bi trebalo da bude šlagor. Može da se poklopi uz ovu funkciju. Hvala. Hvala. Bilo mi je zadovoljstvo.